šta su to konstelacije, koje sve vrste konstelacija postoje, kako one doprinose rješavanju ličnih problema. U današnjem izdanju TKP podcasta razgovaramo sa Srđanom Popovićem, predsjednikom Udruženja građana za lični rast i razvoj Kosmos. On se dugi niz godina bavi konstelacijama koje predstavljaju fenomenološku metodu za rješavanje ličnih problema i blokada na energetskom nivou. Za nas je govorio o tome kako je počeo da se bavi konstelacijama, koje su aktivnosti udruženja koje on vodi, a dotakli smo se i njegove vaterpolo karijere i tranzicije u poslovne vode. Pandemija koronavirusa utiče na sve segmente našeg života i naših aktivnosti. Civilni sektor i udruženja građana također osjećaju posljedice. Danas istražujemo kako je digitalna transformacija uticala i na njihov rad. Moj sagovornik je Srđan Popović, predsjednik Udruženja građana za lični rast i razvoj Kosmos. Srđane, dobrodošao u TKP. Bolje te našao. U kakvoj se tačno situaciji našlo Udruženje građana u trenutku izbijanja pandemije? Kad je nastao lockdown, onda smo svi morali da stanemo i da prekinemo naše radionice uživo, koje se održavaju u Beogradu, Novom Sadu i Subotici. Zbog velike potražnje i ljudima je trebalo još više pomoći da mogu da to izdrže, tu vanrednu situaciju. Onda sam krenuo da pišem blogove na sajtu, kako bi oni mogli sami da pokušaju sami u toj izolaciji da prebrode neke svoje probleme. I nije bio samo sajt i društvene mreže su postale aktivne? Nije bilo samo na sajtu, normalno to sam povezao i sa Facebookom i sa Instagramom, tako da su mogli da me prate i da prate aktivnosti udruženja građana kako bi nalazili neka privremena rješenja ili trajna rješenja, sad sve zavisi od lične situacije, ali kako bi mogli to da prevaziđemo i da se dovijemo i da se snađemo u takvoj vanrednoj situaciji koja je bila za sve nas veoma teška i neprijatna. I koje su glavne aktivnosti samog udruženja na koje je na neki način uticala digitalna transformacija? Pa aktivnosti udruženja su da se održavaju radionice. Radionice se održavaju 3 puta nedeljno u Beogradu, a svake subote sam sa udruženjem ili u Subotici ili u Novom Sadu. Tamo dolaze razne strukture, ljudi koji imaju razne probleme, razne životne blokade, neka pitanja, nedoumice i onda tamo možemo da razmenjujemo međusobne iskustva i da rešavamo na energetskom nivou njihove probleme. A koji je tu metod primenjen prilikom rada na radionicama? Pa metod primenjujem u svetu poznate porodične konstelacije. Njihov tvorac i rodonačelnik je Bert Hellinger i one se primenjuju u celom svetu, na svim kontinentima. Priznate su zbog rezultata, nisu priznate zato što su fenomenološke, klasična nauka ne može da ih objasni. Može da ih objasni kvantna fizika i kvantna mehanika. Za kvantnu fiziku i kvantnu mehaniku nema nikakvih nedoumica kako to funkcioniše, ali za klasičnu nauku to je još uvek neka enigma. Uglavnom, priznate su zbog svojih rezultata. Da nemaju rezultata, ne bi se primjenjivale nigde u svetu, ne bi ljudi se time bavili, ne bi bilo klijenata i tako dalje i tako dalje. Ono što ne daje rezultate, to nikome nije interesantno. I kad se taj naš lockdown na neki način završio, onda su krenule povremeno u trenucima kad je to bilo dozvoljeno i normalne aktivnosti, a da li se zadržao i taj rad koji je vezan za internet? Pošto na našem prostoru je malo poznato, mali broj ljudi zna za ovu metodu, onda sam nastavio i dalje da pišem i da objavljujem tekstove, tako da je došlo do popularizacije svega ovoga i sve veći broj je prisutan na radionicama. Znači, jedni dovode druge kada uvide svoje rezultate i pomere se iz neke blokade i počnu da im se rješavaju svoje životni problemi. To je jedan način da dođu na radionice, a određen broj dolazi tako što je video na društvenim mrežama aktivnosti, pa dođu da vide kako je to, šta se tu dešava, da li im to odgovara, ne odgovara i tako dalje, tako dalje, tako da je svi oni koji dolaze su dobrodošli. Srđane, spomenuo si konstelacije. Nisam siguran da naši gledaoci tačno znaju na šta se to odnosi. Možeš li malo više detalja da podeliš sa nama, šta su to zapravo konstelacije?
Konstelacije su fenomenološka metoda, vanvremenska i vanprostorna, na kojoj možemo na energetskom nivou da rešavamo naše lične, porodične i razne probleme i životne blokade. Tako da ja se lično bavim četiri vrste konstelacije. Ja se bavim porodičnim konstelacijama koje su osnov svega i odakle su nastale razvojem porodičnih konstelacija od Berta Hellingera. Nastale su razne vrste konstelacija, pa su njegovi učenici došli do saznanja i formirali početkom 21. veka sistemske konstelacije, koje naglašavam da su različite od porodične konstelacije, znači jednostavno sistemske posmatraju problem sa širom slikom. Jedan deo učenika, pogotovo u Nemačkoj, je razvio poslovne konstelacije, i to sam imao prilike da učim, menjajući svoje učitelje. I ja sam od 2004. počeo da proučavam i da pravim eksperimente na sebi uz mentorstvo. I onda sam došao do svog patenta na svetskom nivou koji sam nazvao metakonstelacija. Sa svim ovim konstelacijama, kao što vidiš, ima ih mnogo. Jedan segment su poseban isto sportske konstelacije. Ali sve ove konstelacije imaju nečeg zajedničnog i nečeg specifičnog. U zavisnosti od problema i u zavisnosti od situacije i krajnje te individue koja je došla da radi svoj lični rad, koji je najviši nivo rešavanja problema, ja primenjujem određenu vrstu konstelacije koja može u tom smislu, u tom trenutku i sa tim energijama da se nosi uspešno i da nađemo rešenje. Otvorili smo nekoliko zanimljivih nivoa. Ono što može biti najkorisnije ljudima, to je na koji način neko može da se uključi, na koji način može da se participira i u radu udruženja i prisustvom radionica, lični rad, šta je to sve neki nivo, kako ljudi uopšte da se pripreme i da uđu u članstvo udruženja? Pa mogu da dođu, pošto se radi najčešće u Beogradu, odnosno tri puta nedeljno, na svaku radionicu mogu da dođu. Normalno ja imam svuda organizatore i pomoćnike i na sajtu postoje određeni telefoni za svaki grad, znači i za Beograd, za Suboticu i za Novi Sad. Tu su moji organizatori koji koordiniraju brojem ljudi koji mogu da prisustvuju. Na sajtu postoji i elektronska prijava putem maila, ali u komunikaciji sa organizatorima oni se prijavljaju za radionicu da će doći prvi put i da će biti prisutni, zato što na početku svake radionice ja održim kratko predavanje kako bi ih uveo u celu ovu priču, pošto je fenomenologija u pitanju, kako bi se oni tu što bolje i što lakše snašli, uvidevši da li to njima odgovara, da li ih to interesuje ili ne, da li im je to blisko ili ne u tom trenutku i ako ne, nikom ništa, napuštaju normalno, niko im to ne zamera, a ako im to odgovara, posle, kada vide i učestvuju eventualno u nekom radu, onda ostaju i nastavljaju dalju saradnju i tako dalje, tako dalje. Šta je to što njih treba da na neki način pokrene, pa da oni odluče da pristupe radu koji zovemo lični rad u konstelaciji? Da, pa oni dobiju od organizatora sva uputstva. Prvi put kad dolaze, jedino na neke osnovne stvari, zato što radimo u prostoru gde želimo da bude energetski i fizički čist, pa onda im treba neka obuća druga da se preizuje i tako dalje, flašice vode, jer to su radionice koje dosta dugo traju. Vikendom to traje praktično su celodnevne radionice, tako da se tu i naručujemo hranu i tako dalje, postoje tu određene pauze i nije to sad toliko naporno da ne može da se izdrži. Kada na mojim radionicama su prisutna i deca, znači dolaze čitave porodice pa nekad i povedu decu, pa tako da najmlađi učesnik na mojoj radionici je od 5 godina, najstariji 80 i nešto. Znači svi ljudi na svom nivou tu mogu da budu prisutni, dolaze i trudnice i to u podmakloj trudnoći, tako da jednostavno tamo vladaju jedne energije i preovlađaju jedne pozitivne energije kojima svima prijeju. Prolazeći kroz sve to, svako izađe, pošto sam ja bivši sportista, kao posle nekog treninga, ali da im je prijao. Jesu umorni, ali im je i telo i duša su im zadovoljni i olakšaju im situaciju.
E sad me tu zanima, jel postoji neki, naravno uz dozvolu ljudi, neki plan možda da se to na neki način zabeleži, da li se koriste neke tehnologije da se napravi neki možda snimak ili kako se u stvari dokumentuje to? Pa ja, nažalost, još uvek planiram. Nisam počeo da snimam, snimile su par televizije, snimilo da vide kako to sve izgleda i da mogu da prenesu gledalcima. Ali ja nisam snimio, nisam toliko ni upućen u snimanje, ni vešt, nemam još nekih kamera, jer nemam pojma šta sve tu treba, kao ovde, kod tebe da me neko ozvuči, da bi se to sve čulo, treba i da se vidi i da se čuje. Tako da još to nisam uradio, ali u perspektivi mi je namera. Mnogi ljudi danas veruju da u stvari je potrebno uložiti puno novca i kupiti skupu opremu da bi se uradio neki, da kažem, profesionalni snimak. Evo, na primjer, ova ovde kamera koju ima ovaj Xiaomi Redmi Note 10 Pro sa 108 megapiksela koja je quad kamera, može kompletno da zameni vrlo skupu i profesionalnu opremu. Tako da, evo, pogledaj, možda ti može biti korisno nekad da i mobilnim telefonom, a danas su mobilni telefoni kao mali televizijski studiji, da se u stvari napravi jedan profesionalan snimak. Pa verovatno bi mogli. Ja sad kad pogledam kroz ovaj telefon i vidim ceo ovaj prostor i sa osobama koje nas snimaju, poprilično jasno, ne poprilično, nego kristalno jasno, onda mi je jasno da bi snimak bio odgovarajući. Jedino mi je pitanje sad zvuka i svega toga, ali u svakom slučaju... Sve se može i ozvučiti, ali to je ta, da kažem, digitalna transformacija koja je došla na mobilne uređaje i od njih napravila male filmske studije praktično, je i dalje tu, da kažem, nešto što nas tek čeka u budućnosti, na koji će se sve način proizvoditi sadržaj koji se emituje i na internetu, a i na televizijama. Međutim, spomenuo si sport. Ja znam da si ti bio sportista, da si bio vaterpolista i vaterpolo trener. Možda bi bilo interesantno da podeliš neke iskustva kako je to biti vrhunski sportista i vaterpolo trener, a posle me zanima odakle ti onda u konstelacijama, kako je tu nastala veza? Pa ovako, ja sam se sportom bavio relativno dugo, u moje vreme, zaljubio sam, pošto sam voleo od malena da plivam, da se kupam, da ronim i tako dalje, i sa ocem sam išao na kupanje. Vrlo rano sam naučio da plivam, sa 4 godine. U to vreme je to bilo onako malo još drastičnije, sada deca se neka rađaju u bazenu. Tako da sam krenuo da treniram vaterpolo. U početku sam trenirao i plivanje i vaterpolo, da se razumemo. U plivanju imam više medalje, ali u vaterpolu u moje vreme nisu se delili medalje, nego klub dobije pehar i to ti je to, čao. Individualno nemaš traga od svega toga. Ali kako sam ulazio više u pubertet, više me zanimalo vaterpolo i ušao sam u vaterpolo, praktično sam, to mi je bila velika ljubav i strast i u njemu sam proveo punih 19 godina. U koji sve klubove? U kojim klubovima? Igrao sam u raznim klubovima, u to vreme je bilo Jugoslavija, pa Jugoslavija, sad Srbija je jaka u vaterpolu, a jaka je i Crna Gora, jaka je i Hrvatska. I kad se igra svetsko, evropsko prvenstvo, neke od te tri zemlje su sigurno na postolju. A onda možda zamisliš koliko je bila jaka, a to su sve škole, vaterpolo škole, koje su izbacivale kvalitetne igrače i uopšte naša škola vaterpolo je najjača u svetu, to svi znaju, čak svi Mađari redukovali svoju školu vaterpolo jer su doživjeli više puta poraz od nas. I kao Jugoslavije, a posle kao Srbije i Crne Gore i tako dalje, pa posle i od Srbije i od Hrvatske i od Crne Gore su se mučili tu sa tim. Tako da sam, toj ljubavi u moje vreme se nigralo za novac, ali to je onda bilo i lepše. U smislu da samo ljubav i strast može da te natera da ti u toku godine smeš da imaš pauzu od maksimum 2 nedelje. Vaterpolo je jako specifičan sport. To je duga priča, da sad ne pričam o tome, da ne gnjavim nikog, a da si
jednodnevno, a kada su pripreme i tripodnevno u bazenu da treniraš. Znači, a plus još teretane i tako dalje i tako dalje. Znači, to je poseban režim života i u sve to treba da se uklopiš i tu se snaga volje i doslednost i discipline i svega ostalog mora još u mladosti da prođeš kroz tu školu, jer to je škola neka kao, da ga ne upoređujem u pogrešnom pravcu, ali kao za neke vojne, teže i ozbiljne obuke i tako da živiš, da ne piješ, ne pušiš i tako dalje. U moje vreme se to nije radilo. Ja sad vidim da, nažalost, neki sportisti ozbiljni puše i da imaju neke, ne kažem, na njima je, ali u moje vreme to nije. Znači, u našem društvu niko nije pio niti pušio. One koji je pušio, taj je ispadao iz kluba, viđenja, pluća, ne može da izdrži. Zeznu su visoki zahtevi. Pa visoki, izuzetno visoki zahtevi. To se jednostavno navikneš, prihvatiš ili ne. Ko ne može, ne može. To je to. I onda posle vaterpola došlo je, kako obično uspešni sportisti krenu u biznis, uspešni u vaterpolu, uspešni u sportu, uspešni u biznisu. A kako su došli konstantno? Ja sam pred kraj karijere poklopio mi se jedno vreme da vodim biznis i imao sam tu sreću ili nesreću, odnosno sad vidim da je sreća i odavno sam video da je sreća. Posle fakulteta mog nije bilo posla, pa sam onda otvorio privatnu firmu i počeo da radim. Pa mi se priklopilo i da vodim firmu svoju i da igram vaterpolo i da treniram, da budem i trener. Tako da sam to sve kombinovao i posle sporta sam nastavio još ozbiljnije da vodim biznis i u biznisu sam postigao ozbiljne rezultate. Postigao sam i tako, i tu sam isto proučavao neke stvari i našao neke modalitete za plasman robe široke potrošnje, kako da uđu na tržište i tako dalje, u sferi marketinga i tako dalje i tako dalje. Tako da sam i dobio međunarodnu nagradu od multinacionalne kompanije Sara Lee kao najbolji importni menadžer u Evropi, što je za mene bilo maksimum, jer bio je skup u Barceloni povodom toga i tamo su me proglasili za najboljeg importnog menadžera u Evropi, a Sara Lee je kompanija koja je, recimo, za široku potrošnju u Evropi imala 24 fabrike, ja sam bio zastupnik svih tih 24 fabrike. Znači, još jedna zlatna medalja. Još jedna zlatna medalja, ali oni to nisu uradili iz čistog, nego samo rezultati. Znači, Amerikanci ne daju, a pogotovo, pardon, na našim prostorima ili bilo gde, tako da sam ja imao obostrane koristi. Oni su meni izlazili u susret, ja njima, a njihov zahtev je bio za ono što su me oni nagrađivali i izlazili mi u susret, taj da obučavam ljude kako da obuče svoje ljude u firmi da to funkcioniše i tako dalje, tako dalje. I onda dolazimo do konstelacije. I onda sve dolazimo, to idealno, ali... Sve ali... to super, da, i dođemo do onog ali, otkud sad to dalje. Sve je bilo super i verovatno to je tako u životu kad misliš da sad letiš i nema kraja tvojim visinama, porodični život mi se narušio. I ja sam odjednom, znači, sa nekih visina uspeha u sportu, a pre svega u biznisu, onako aterirao na zemlju poprilično iznenada za mene i odjednom sam se našao u nedoumici šta se desilo s mojim životom, odakle sad ovakvi problemi, odakle nesporazumi toliki sa mojom tadašnjom suprugom i tako dalje, i tražio sam rešenje pošto nismo imali mogućnosti za dobru komunikaciju, tražio sam rešenja kako da izađem iz toga, kako da to rešim, jer smo dobili dugo željeno dete i sad, okej, da nismo imali decu pa da se razvodimo, okej, nije prijatno, ali smo dobili bebu. I onda su me neki prijatelji odveli prvi put na konstelaciju. Toga se sećam i dan danas, to je bilo pre
23-24 godine, tako nešto. Tada su konstelacije, tadašnje konstelacije i današnje konstelacije koje ja vodim, zovu se isto, ali velike razlike, zato što konstelacije se razvijaju. Tako sam se ja obreo u tome, tražeći ta rešenja koje sam imao, onda me je život nastavio da treska, hvala mu, ali najiskrenije kažem, hvala mu, jer samo kroz to, tražeći rešenja, možda postaneš bolji čovek. E, tražeći ta rešenja, onda sam ja menjao konstelatore, zato što su neki mogli da mi na jednom nivou pomognu, onda su se pojavile neke probleme, nisam uspevao da rešim i tražeći stalno, ne stalno, ali pošto su tu vremenski period dosta dugačak, tražeći rešenja, onda sam tražio najbolje konstelatore do kojih mogu ja da doprem u regionu. I svaki od njih sam imao sreće da me prepoznaju moj talent za to i da počnu da me uče. I onda sam tako učio, imam praktično 4 učitelja od kojih sam ja učio, a kad sam počeo da se bavim ja, onda sam uzeo od svakog po nešto, a ostalo sam dalje nastavio da istražim i tako dalje. I to će se sad nastaviti. Šta su sad neki planovi? U kom pravcu će dalje da ide priča vezana za konstelacije i Srđana Popovića? Pa da. Učeći i ulazeći u filozofiju i u dubinu konstelacija, učinilo mi se u tom trenutku da tu postoje mnogo dublje stvari još neistražene. Onda sam počeo da pravim eksperimente na sebi. Tada mi je bio učitelj Vedran Kraljeta i njemu sam neizmjerno zahvalan. On mi je stvarno omogućio da prenam je dosta znanja, ali mi je omogućio da pravim eksperimente na sebi i rezultat tih eksperimenata, istraživanjem svega toga, došao sam do mog patenta koji sam nazvao metakonstelacije, koje su u odnosu na sve ove, onako da kažem, moj utisak i moje lično mišljenje, koje su maksimalna nadogradnja u ovom trenutku koliko svet poznaje konstelacije, jer metakonstelacijama se, ukoliko ja znam, a član sam više međunarodnih udruženja, samo ja bavim na takav način i tako dalje, tako dalje. One imaju još uvek nesagledive mogućnosti i ja sam ostatak života posvetio konstelacijama, što ne bili, jer suština svega ovoga je da kad dođe vreme, a nadam se uskoro, oformim školu i da prenesem ova svoja znanja, ne bili moji učenici prestigli mene i mogli da pomognu što većem broju ljudi, jer konstelacije imaju stvarno jako velike mogućnosti, pogotovo gde savremena nauka i naučne discipline s kojima možemo da pomognemo jedni drugima, nemaju još uvek pristupa. Ne kažem da će to tako ostati i ne treba da tako ostanu, ali konstelacije nam nude stvarno ogromne mogućnosti. Znači, jedino ograničenje, po mom dubokom uverenju, je naš um. Ako ne pristupimo konstelacijama otvorenog uma, mnogo, mnogo je manji efekat i limitiramo se skroz. Ako mislimo da moramo sve da znamo, sve u prvom trenutku da shvatimo, sve da nam bude kristalno jasno, odmah, sad, za 5 minuta, da postoji čarobni štapić, moje duboko uverenje je da smo na pogrešnom putu. Srđane, ja za tebe imam jedan poklon, sada na kraju ovog našeg razgovora, od naših prijatelja iz Konversa. Hvala puno. To je jedna divna majica da možeš da je koristiš u svojim radovima, ako ti bude korisno. I hvala ti puno što si odvojio vreme da budeš moj gost u Ta kafeu. Hvala i tebi na pozivu i uvek ću se odazvati kad god se dogovorim.